Pa mi dolazimo redano i očekujemo nešto bolje da će biti. Možda će nešto bolje da bude za nas. Ovako je urađeno dosta stvari, ali treba još. Po mom mišljenju. Pa očekujem bolje, bar kako prikazivaju na televiziji, kako se gradi, radi, da će biti bolje. Ja se nadam. Živimo u nadi svi. Čekamo bolje. Da, svi se nadamo bolje sad. Kako bude, vidjet ćemo. Nadamo se. Neke zdravlja bit će svega. Da li ste znali da imate tu mogućnost da svoje biračko pravo ostvarite kod kuće? Pa jesam. Znala sam, ali ajde. Malo mi lakše kad prođem. Da. Kad prođem i kad prošetam.